Maxi benda, a u nastavku plejade pričamo sa Vesnom Zakonović Arežinom. Sam tačno rekla? Tako je, dobar dan, super dobar vam je ovdje. Hvala, bolje vas našla. Malo pričamo pa onda idemo u vodu da se razladimo. Naravno, naravno, ćete sa bebom. Pomogli bi, dobra ideja. Ovde smo da bismo predstavili obaveznu letnju lektiru, jel tako? Dakle, sad ćemo evo ovdje da ukadriramo to. Dakle, verujem ili ne u ljubav? Verujete ili ne? Kao što sam i ranije govorila u drugim intervjuima, ostavljam svojim čitateljkama da na kraju same odluče hoće li verovati ili neće. Što se mene tiče, ja uvek verujem u ljubav jer smatram da ljubav pokreće svet i da to nije fraza i kad bi ljudi zaista se time vodili da bi nam i mnogo lepše bilo u životu. Dobro, onda otuda verovatno i motivacija da napišete ovako nešto, inspiracija, jel? Svakako, svakako. Znači, zanimljiv život novinara. Znaš i sama. Da, jer je Vesna koleginica novinar. Zanimljivi ljudi sa kojima sam se susretala, koje sam intervjuisala, prosto i neka moja iskustva, iskustva mojih prijateljica. Sve smo to sakupili u jednu lepu knjigu koju si eto tako fino najavila. Ja volim kad je tako najave jedna. Obavezna letnja lektira za plažu, za adu, za planinu, ko već gde voli da se sunče i da odmara i da uživa. Za terasu neku. Može, može, može. Sve je to u redu. Dakle, već mjeseci po dana ima kako je, to je tek, zapravo tek mjeseci po dana ima kako je izdata knjiga. A prvi tiraž je već rasprodat. Da, kako mi javljaju moji dragi saradnici iz izdavačke kuće Alnari. Pri kraju smo sa prvim tiražom i ja sam zaista vrlo srećna i vrlo ponosna. U septembru planiramo tu veliku pravu promociju. Čekamo naravno da prođe leto, da se vrate ljudi. Tako je. I Alnari i moja malenkost odradit ćemo jednu lepu promociju u našim knjižarama Vulkan. Mislim, svi znaju, smem da spomenem, pošto svi znaju da su... Evo, Vulkan knjižara spomenuli smo. Tako je, najveće knjižare u gradu i najbolje. E, tada ćemo predstaviti taj drugi tiraž. Ja bih zaista volila da dođe i do trećeg i do četvrtog, ali to ne zavisi od mene. Zavisi od vas, drage čitateljke. Evo, ja ću uzeti i pročitaću, pa ću onda da preporučim. Reći ću, znate što ova Vesna žena, ne znam baš šta piše, ili ovo morate da pročitate. Ja se nadam da će biti to drugo. Pa ja sam sigurna, ali evo da ne bude sad da se hvalimo mnogo i pretjerano. Tako je, tako je. Samo da ih malo zaglicam. Ovdje piše, kada upoznate gospodina pravog, da li da ga poljubite ili da pobegnete. Mogu ja tebe sad ovako da pitam, da li bi ti kad sretneš gospodina pobegla ili... Ja ne bi pobegla nikad. E pa to je u principu i odgovor koji tražim. Mislim, ja ne pobegam kad ne sretnem ni pravog, pa ja ne bežem inače. Tako je, bravo, bravo, to ja kažem. Budite tu, suočite se sa pravim, ne pravim, pa ne ići će majka. Naravno, pa bitno je da se ljubimo, znaš, to je ono što ja dodajem. Kao, ajde se ljubimo, pa će već pravi nekako i da naiđe. Zavisi sve od toga kako se ljubi. I koja je večita dilema i borba zapravo? Večita dilema je ona čuvena. Da li ne udate gospođice? Žele samo da se udaju, da nađu čoveka svog života, da mu rode decu, a one druge udate vape za malo više slobodnog vremena, za ovakvu kafu na Adi, da se osunčaju malo, da odu do mora. Ili je ono što ja volim da kažem, prava sloboda tek u paru dobija smisao. Da li je to zaista tako? Ja bih iz nekog svog ličnog iskustva mogla potvrditi da jeste, ali opet, ko što rekao na početku, prepustila bi čitateljkama da same dođu do nekih svojih zaključaka. A čini mi se nekako nameće već u posljednje vreme, onako kao sve devike pričaju, ja ne mogu da nađem dečka, pa nema nikako nekog ko može i ovo i ono i s njim mogu i ovako i onako itd. Vama je to pošlo za rukom? Znaš šta bih ja rekla svima? Nemojte da tražite, prestanite da tražite i dopustite da vas nađu. I kad se najmanje nadate, kad tu uopšte ne očekujete, kao i bilo što drugo u životu, to se desi. Prema tome, opustite se, dođite na Adu, gledajte plejadu, uživajte ovdje u dobroj muzici i pojavit će se gospodin, tako nekako to ide u životu spontano. Spontano, ali da li mislite da onda, znači da žene ne treba apsolutno da preuzme nikakvu inicijativu ili treba? E vidiš, to ti je zanimljivo pitanje. Ne, mene zanima lično, ja u dilemi sam. Treba voditi račun o sebi, držati do sebe i možda je to neka vrsta inicijative. Znaš, kad ti prosto sebe voliš najviše i kad sebi dozvoliš da sama sebi dopadneš, opet bez neke velike filozofije, verujem da je to ono što privlači suprotan pol ili isti pol, mislim svejedno koje kakve orijentacije. Tako da, poenta svega je samo da se opustimo, da uživamo u pozitivnoj energiji i vibracijama, letu, pa eto i zimi kada dođe, što da ne, a prave stvari se dešavaju kad se najmanje nadamo. Dobro, a ako ste upamtili, proverite da li je Vesna u pravu ili ne, probajte s ovim savjetom. Znate vam, draga savjeta, ja to iz ličnog iskustva, pa sad ne smijem da obećam i ono garancija 100% ili 2 godine, ali pokušajte. Koliko ste dugo radili na knjizi?
pa ja kažem, malo pre trudnoće, u trudnoći i tokom i posle porođaja. Opa, iskoristila... vi ste tu uhvatili svašta nešto. Pa, na najbolji način iskoristila trudničko i porodinsko, još malo imam, tako da... I dobro, dok ste pisali knjigu i dok ste radili na tome, da li je suprug, pretpostavljam, bio deo procesa, čitao to što ste radili ili ste mu tek na kraju dali? Ne, suprug je moj najveći kritičar i obrnuto. E, to me zanima. Tako da, volela sam... Mada on je drugačiji, muškarci su drugačiji, oni ne vole mnogo čitanje. Znaš, to je ona varijanta kao sednemo i sad ja njemu čitam i kažem, aha, dobro, to si u pravu, možda to nisi. Ja ne kažem, dobro, ako muškarac kaže da možda nisam, ajde razmislimo. Ja sad nekad poslušam, nekad ne, kao i sve drugo u životu. Tako. To me zanima, da li su to ipak muškarci i žene sa različitih planeta i da li je ovo knjiga samo za devojke, za žene ili i muškarcima preporučujemo da pročitaju, da vide kako to žene razmišljaju? Mislim da nismo sa različitih planeta i mislim da postoji neka ona lepa nit koja nas spaja, a ja bih voljela da to kupi muškarac, da pročita, a onda da je pokloni svoje dami. Idealna kombinacija. To je znači pravi put ove knjige. Tako je. Kroz muške ruke do ženskog stočića noćnog ili letnje torbe. Od prilike, a zajedno da dođu do nekih zaključaka i da se vode tim idejama do kraja svog života, onako happily ever after. Dobro, znači vi verujete, je li ima to za svakog postoji samo jedan pravi čovek ili ne? Ne, naravno. Opet neka moja teorija jeste da moraš u životu da se zabavljaš sa nekoliko, nemoj se naljute sad neki, s nekoliko idiota da bi na kraju znala pošteš pravog kad se dogodi. Tako da, devojke, razmišljajte o tome. Ali kad dođe taj pravi, onda je on. Onda je sve lako, onda nema pitanja, nema filozofiranja, prosto se držimo za ruke, ljubimo usta i uživamo na istoj talasnoj dužini. Wow, možda. Čekajte, ajde ponovo da zapišem šta ste rekli. Dobro, a da li mislite da muškarce odbija ta neka ženska snaga i moć koja polako ponovo uzima maha kad su žene u pitanju u poslednje vreme? Pa, samostalnost žene. Ja kažem, kao što se razne žene i devojke pale na razne muškarce, pa se neko pali na moć, neko na snagu, neko na novac. Tako i obrnuto. Znaš, neko voli takve preduzimljive, neko voli one fine, stara škola, drugi su nova škola, tako da o ukusima se ne raspravlja. To važi i kad su muškarci i žene u pitanju. Vi u knjizi govorite o dve drugarice koje žive različitim životima od prilike, u različitim su zapravo okolnostima. A šta je sa, pošto evo, sad mnogo ovako iskustva, vidim puno devojaka koje društava ženskih, koji broje, ne znam, 4-5 članova stalne posade i onda je to odbojno, nije odbojno muškarcima, prosto kao čopor. Svi muškarci znaju, ako ništa drugo, gledali su taj čuveni i famozni seksi grad koji je sve promenio. Svi oni znaju da mi imamo svoje drugarice i svoje te neke srodne duše istog pola, te tako mislim da su se oni i navikli da kad upoznaju mladu damu, znaju da će da prođu i taj strašni sud prijateljica. E super, to je onda plus, po eni plus ako prođu i kod drugarica. To je možda još jedan znak da je gospodin pored vas pravi. Da je to taj pravi, da ga treba da ga poljubite, a ne da pobegne. Nećemo da bežimo, znači zaključili smo, ljubimo se na plaži, na Adi i uživamo. Dobro, pripremate možda neki nastavak knjige? Pa ja bih voljela prvo da do kraja godine što je više moguće ispromovišemo i što više tiraža napravimo u saradnji sa Alnarijem, a Bože zdravlja, već tokom sledećeg godine već se rade neke druge teme, pa može da se kaže na neki način da jeste to nastavak, ali ćemo se baviti sad već nekim drugačijim odnosima, supruga, svekrva, supruga, Ana ima 28 godina i tako dalje, Lana ima 28. Hoće onda nastavak biti Ana ima 38. Eto ideje, hvala vam draga koleginica. Pa da, mislim da je to dobro, kao, ili se bavimo onako, uglavnom se bavimo ženama koje su mlade, koje tek počinju itd. A ja sam sigurna da naše gledateljke prvenstveno zanima, ok, kao dobro, pustite više mlade devojke, ajmo mi malo koje smo ušli u neko nezrelije dobe. Opet se vraćam na seksi grad i onda se vraćam i na Očajne domaćice i na Kašmir mafije i na sve one famozne serije koje gledamo. Mislim, devojčice su tu, ali tu su, i ovde u knjizi, eto malo ti otkrijem, do kraja već prođe par godina dok se sve nešto iskristališe, tako da su one mnogo, ajde da kažem, starije, iskusnije i pametnije, ali i dalje veruju u ljubav, što nas opet vraća na početak priče. Dobro, dakle, gledalci, izvolite, nađite knjigu Verujem ili ne u ljubav i zaključite koji je to način da vi nađete vašeg pravog. Nemojte bežati kada ga sretnete, čak i ako ga ne sretnete, nemojte bežati svakako. A nemojte ga ni juriti i tražiti, ni u suprotnom pravcu trčanja se baš... Samo se ponašajte. Samo budite to što jeste i ponašajte se, pa će doći, valjda.
A da ostanemo pozitivne do kraja, doći će sigurno. Doći će, idemo ponovo. Dakle, čitajte, gledajte i on će doći. Hvala Vesna. Hvala vama puno.